Iskreno, ja sam rekla uopšte da te krađe nije trebalo da dođe. Znači, kada ti neko da pare, te pare treba da čuvaš. Te pare treba da čuvaš kao, ne znam, kao da to kao oči u glavi, ali bukvalno. Jer to nisu tvoje pare, svojim parama možda radiš što hoćeš, a sa zajedničkim parama... Pa naravno, ti Saško moraš svakoga da prekineš. A sa, tako da ja kad sam... Meni kad su ukrali moje pare, meni je Vojke rekao, pa to je tvoja greška. Znači, nije mi bio kriv ni Vojke. A niste se pitali da li će ona imati šta da jede? Ne, to je nebitno. Da li će neko... Saška, to je treća tema. To je treća tema. Nije tačno. Saška, to je treća tema. Od šiše i vratila joj. Uzela od šiše i evo gore. Saška, ja sam samo tuvamo iskrena. Evo neka ti kaže. Koliko je nas uzelo? Sram vas bilo. Ona kao stara, ona nakrala para. Nebitno kad se delile para, ti si otišla s tim parama. Ne, ona je iskra. Ne, ali mi će bacio para na sred stola. O kojim parama ga imaš? Mi će bacio para na sred stola. Ljudi! Pa šta, uzimali su i drugi, a vi samo vidite mene. Ja sam uzela, Jeno. Vi samo vidite mene. Ja sam uzela, mi pričala, Saška je naša. Ja sam uzela, ono što je bilo iza mene. Ali ne možemo tim parama. To su pare koje su bačene i to se vidjelo. Pa dobro.